nove veštine. I vozite bicikl zato što on, sve toga što ste na otvorenom, da ste fizički aktivni, a tako to je važno za zdravlje, dišete čist vazduh. Pokazano je čak da vožnja bicikla u ranom uzrastu stimuliše i razvoj deteta, koncentraciju, koordinaciju, pokreta, pažnju. Gledajte koliko je ovde trebalo, znači, iskoordinisati ove vaše, svaka vam čast, ja sam zadivljena. I svi ste super i svako od vas će dobiti po neku nagradu. Pa sledeće godine dođete ponovo. Dobro, sad ćemo, znači, da proglasimo samo figurativno pobednik, jer sva deca koja su vama su pobednici, kao što je, znači, rekla teta Milena, koji su došli vamo, zajedno sa svojim nastavnicima, hvala puno, sva nadam da nas sledeće godine bude možda i malo više, da se ovo i omasovi i da se bicikl ne vozi samo danas, kad je dan bezbednosti ga zadovoljila, nego uvek kad imamo vremena iz mnogo, mnogo razloga, pre svega zdravstvenih i ekonomskih. Prvo mesto, osnovna škola Dušan Radović Ognjen Đurić, 100 poena. Bravo! Drugo mesto, Dele dva takmičara sa po 99 poena. Marko Nikolić Dušan Radović, bravo Mare, bravo! Bravo! Evo izvoli, odlično si bio. I Zenčić Filip Vuk Aražić i on ima, znači, 99 poena. Veljko Stefanović Vuk Aražić, 98 poena. Mnogo podeljenih mesta ima, pa je ružičast, ali nema veze sa... I možda zato... Dobro, sad od ostale, znači sa po 97 pojene ima, isto više takmičara. Jana Grubišić, osnovna škola, 8. septembar. Bravo! Dulen Cepanić, osnovna škola 8. septembar. Dule, čestita. Svaka čast, Mare, ti uvek i pobedi ti kraj. Dobro, sad idemo dalje, nije namerno. Tako, dobit ćeš još nešto srce, možda je naša greška.